Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Moje ime je Mirela Živković, gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je ponedeljak, 4. marta. Na proteklim protestima održanim u Beogradu, policija je legitimisala građana, Demokratska stranka pokušava da se integriše. Koliko će jaka Demokratska stranka pomoći Savezu za Srbiju i opoziciji uopšte? Samo su neka pitanja za Bobana Stojanovića, analitičara i doktoranta sa Fakulteta političkih nauka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, čuli smo, bilo je dosta dešavanja za vikend, naravno uvek su aktuelni ponedeljkom protesti koji su održani po 13. put u Beogradu. Međutim, preprošle subote smo imali situaciju incidenta sa radnicima javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća koji su uklanjali u Terazijskom tunelu nalepnice Saveza za Srbiju, a ovog vikenda je policija legitimisala građana. Međutim, imamo dve verzije priče, šta se tačno dešavalo po vama? Nisam siguran sad tačno kako je izgledalo i zbog čega je neko legitimisan, ali ova dve poslednje subote nekako pokazuju da se nešto dešava, odnosno da vlast negde, neću baš da kažem, ne može više da istrpi proteste, ali očigledno ih protesti mnogo nerviraju. Jer ako vi imate situaciju da u tim mirnim šetnjama posle 12 nedelja ljudi izlepe jedan terazijski tunel koji je inače bio toliko prljav, to su u stvari videla te kad su radnici Gradske čistoće odlepili nalepnice, koji je toliko prljav i u kome zaista na neki način jeste možda najidealnija prilika da vi izlepite te nalepnice. Zašto? Zato što je uvek gužva u njemu, zato što veliki broj gradskih autobusa prolazi kroz taj tunel i negde očigledno ideja organizatora bila da ljudi kada stoje u tom tunelu iz autobusa i svojih automobila mogu da pročitaju sve one laži Aleksandra Vučića i nekako su ga i simbolički nazvali tunel laži, tunel Vučićevih laži. E, onda vidite da protest praktično još nije bio ni gotov, da su gradski čelnici poslali Gradsku čistoću da odmah poskida sve te nalepnice. Da su nalepnice obljubljene nekim reklamama, nekakvim, ko zna kakvim drugim sadržajama, ja sigurno bi to i dan danas stajalo u Terazijskom tunelu. Tako da njih je to mnogo iznerviralo, jer su i sami vjerojatno shvatili, ok, ne odgovara nam da ljudi čitaju to i da stoji Aleksandar Vučić, laž, tako dalje. Odlučili se na taj korak, pred ovaj drugi protest su preventivno delovali, pa su, kako sam vidio na društvenim mrežama, u stvari namazali neko ulje na te zidove u Terazijskom tunelu i praktično onemogućili ljude da zalepe svoje nalepnice i onda su iznervirani građani, između ostalih i ljudi koji vode proteste, Jelena Anasonović i drugi mladi ljudi, krenuli da lepe te nalepnice po gradu i onda se desio taj neki incident. Sa jedne strane, ne mogu da tvrdim da je to zaista bilo unapred predodređeno legitimisanje, jer moramo da imamo u vidu da je to već bio i fudbalski derbi. I siguran sam da je zato bilo mnogo više policije nego inače i dobro je što je bilo policije u tom smislu što su onemogućeni bilo kakva vrsta sukoba ili eventualno neke provokacije između navijača i učesnika protesta. Videli smo nekim snimcima da je Jelena izlepila tu nalepnicu na policijsko vozilo, što jeste jedna vrsta građanskog bunta. Video sam i da, što ne stoji u saopštenju policije, da je nju policajac uhvatio za ruku. Ne vidi se sad formalno davanje lične karte, to ponekad i nije toliko najvažnije. Važnije od toga da li će eventualno protiv Jelena Anasonović biti podneta neka vrsta prijave. Policija se, po znacima navoda, vadi na to da je skup završen i da ono što su građani radili nakon toga nema veze sa samom protestnom šetnjom. Međutim, sama činjenica da se lepe te nalepnice s jedne strane može imati te posledice da vi narušavate komunalni red, odnosno da to nije dozvoljeno. Međutim, onda vidite u kampanjama da političke stranke lepe gde god da stignu, čak i na mestima gde ti ljudi koji lepe te nalepnice ili plakate ugrožavaju svoje živote, jer ako pogledate na svakoj trafostanici u Beogradu, vi imate obljepljeno plakatima u vreme izborne kampanje, što je takođe nedozvoljeno, pa niko nikad nije, da kažem, dobio krivičnu ili, to je prekršajnu prijavu za to. Tako da, negde to što se desilo, ne bih baš ni svrstavao da je bilo unapred dogovoreno ili sa nekakvim ciljem da se protiv Jelena podigne neka vrsta prijave, ali možda i dobro za ove proteste da se to desilo, jer će dodatno negde rezignirati ljude i naterati ih eventualno sledeću subotu prošetaju, zato što je policija legitimisala devojku koja lepi laži Aleksandra Vučića, a sa druge strane, meni makar deluje ovo što se dešava u ovom tunelu, da negde vlast postaje baš iznervirana i da im nekako protesti smetaju, što negde i
apsolutno očekivano, za sada su uspeli nekako da, osim onih izjava sa početka, između ostalog tako i nastao slogan jedan od 5 miliona, nakon nekih, da kažem, medijskih izveštaja koji apsolutno su odudarali od stvarnosti, negde su pustili da sve to dešava i da ne nerviraju građane dodatno svojim reakcijama na protest. Mislim da sad više ne može ni vlast da ćuti i da negde pokušava da, ne da prekine te proteste, mislim da to pokušavaju na neke mnogo finije metode, pre svega unošenjem nekog razdora između građana i opozicije, između određenih vrednostnih delova protesta koje onda pokušavaju da provociraju neke druge, ali očigledno ih nervira i verujem da će u nekim narednim nedeljama, posebno što sad vidimo, ok, do sad su to bile šetnje, eventualno se izlepi nešto oko RTS-a, tu se zapale baklje, otpeva neka pesma, puste se neke lažne vesti, međutim sada se ušlo, da kažemo, tu neku drugu fazu gde očigledno ljudi koji protestuju žele kroz neke performanse, akcije, da nekako više ljudi u gradu Beogradu vidi šta se dešava i da im ukažu na probleme. Na koje performanse mislite? Pre svega mislim na to lepljenje nalepnica po celom gradu. Ja sam kasnije video na društvenim mrežama i neke komentare, pa kao dobro je što nismo lepili u tunelu, sad će mnogo više ljudi da vidi, zato što ćemo da olepimo svaku stanicu, svaku autobusku stajalište i slično. I ima toga po gradu. Sad, da li će maltretirati jadne ljude iz gradske čistoće, iz komunalnih službi da odlepljuju sve te nalepnice negde, mislim da je nerealno, ali znajući koliko ne trpe nikakvu vrstu kritike od strane građana ka njima, vrlo je moguće da će službe danima i noćima da rade kako bi sve to skinuli, a to onda može samo da bude neka nova vrsta inspiracije ljudima koji protestuju da samo nastave to da rade, jer ih očigledno na taj način nerviraju i u stvari da pokazuje vlast neku vrstu svoje labavosti i poroznosti čitave te priče, jer negde zaista vi ne možete ništa protiv njih da kažete, a da vam odmah neko ne zameri, da vi ne ispadnete opozicioni aktivisti, iako ste opozicija, da niste finansirani od strane nekih tajkuna, da niste žuta ološ bagre i sve ono što slušamo od njih, a sada vi imate 13 nedelja protesta u Beogradu. Ako osoba koja meni izvori informacije ne greši, u preko 100 mesta u Srbiji postoje protesti, negde su tek počeli ovog vikenda, negde se održavaju nedeljama unazad. To je nešto se prvi put dešava od 2012. godine i sigurno da i Vučić, a i svi, kažemo, lokalni lideri u tim mestima, da su po prvi put na neki način uzdrmani. Ja sam od onih koji tvrde da se i dalje nije ništa epohalno desilo, da i dalje nisu ugroženi, da i dalje su daleko od toga da padnu sa vlasti, ali ovo je prvi put da možda zaista i sami mogu da se zapitaju kuda će da vodi ovi protesti i da li će zaista na nekim budućim izborima njihove pozicije biti dovedene u pitanje. Toga nije bilo od 2012. Vi svi izbore koje ste imali, to su bili izbori sa unapred poznatim pobednikom, da je apsolutno ništa nije moglo da ih ugrozi. Čak i oni protesti koje smo imali na Dajmo Beograd i protesti posle predsjedničkih izbora, koji su apsolutno bili promašeni u pogledu vremenskog okvira kada su se održavali, su negde splasali posle par dana. Na Dajmo Beograd imao nekoliko skupova, ali oni su bili jednotematski protiv rušenja u Savamali, ali uspelo je to na neki način da se zaboravi. Sada imate nekoliko desetina, a možda i stotine hiljada ljudi na ulici po celoj Srbiji koji verovatno ne planiraju da odustanu, i ono što njih verovatno najviše nervira, što je protest i dalje uspeo da ostane vrednostno neutralan, u smislu da nisu uspeli da naprave neke vrednostne razdore među učesnicima protesta, što tu šetaju i levi i desni, i demokrate i Dveri, i građani koji su za Rusiju i koji su za Evropsku uniju, ja volim to da kažem, i oni koji slušaju Darka Rundeka i oni koji slušaju Elitne odrede, i nekako svi su okupljeni oko te jedne ideje jer žele da žive u normalnom društvu, slobodnom društvu, demokratskom društvu, i da negde, čak i oni koji nemaju nikakve političke ni vrednosti, ni aspiracije, uopšte nisu negde preterano zainteresovani za politiku, negde im je preko glave toga da mi je Vučić svaki dan na televiziji, i u tom smislu, ok, šetam i ja ne mogu više da ga gledam. Svakako da su masovni protesti u Beogradu, s obzirom na to i pomenuli ste da je bio i derbi u subotu u 18 sati, međutim, pomenuli ste
kako i kažete sami, u više od 100 gradova protesti se održavaju širom Srbije, pa čak i u dijaspori, ne znam, Beč ili... Čikago je bio sad za vikend. Bili ste i u još nekim gradovima. Kakva je tamo situacija? Da, mene su pozvali ljudi iz Velikog Gradišta, iz Kikinde, da govorim na tim protestima. Ja sam negde razmišljao da li ja kao neko ko komentariše političke dešavanja bi trebalo da idem na te proteste i da govorim. Međutim, ja sam učestvovao na tim protestima. Ja smatram da ne živim u demokratskom društvu i to je negde moj motiv da prisustvujem tim protestima. A onda malo kad sam razmislio, onda mi imam verovatno negde i obaveza da ukažem na to što je loše u političkom sistemu i u političkim odnosima. I govorio sam na dva skupa gde sam... Gde je negde moja ideja bila da tim građanima tamo zaista pokažem da je nešto truo u državi Danskoj, što bi se reklo, i da niti institucije funkcionišu, niti imamo slobodne i fair izbore i da je krajnje vreme zaista da se negde građani, pre svega građani, izbore za to, jer ja se opet vraćam, nekako to je argument, to jest to je podatak koji je apsolutno argument svima u Srbiji koji su nezadovoljni aktualnom vlašću, to je onaj čuveni izveštaj Freedom House-a i pre nekoliko nedelja kod vas sam pričao o njemu. Niko više u svetu ne smatra da je Srbija demokratija nakon tog izveštaja i negde je prirodno da se ljudi pobune. Ono što u Velikom Gradištu, na primjer, vi imate 70-ak učesnika protesta, međutim, oni neće odustati nikad. I ta energija s kojom se oni bore dole, verujem da je čak mnogo, mnogo... I da tih 70 ljudi u Gradištu možda znači više nego 30.000 u Beogradu. Prilike su verovatno to i proporcije po broju stanovnika koliko ih ima u Beogradu, koliko u Gradištu. Negde jedno malo mesto, mladi gotovo da nema, svi odlaze. Prvo idu, kako kažu, jedni idu za Požarevac, koji im je najbliži veći grad u okolini, drugo idu za Beograd, treći idu za dijasporu i praktično... U prethodnih 10 godina apsolutno su ostali bez skoro polovine stanovništva iz popisa 2011. godine. Oni su negde, nisu uplašeni, iako znaju i da se protesti prate i znaju da mogu da imaju problema sa ti, zbog toga što šetaju, međutim, energiju koju sam ja video kod njih, ako cela Srbija stane, Gradište neće sigurno. Sa druge strane, u Kikindi mnogo, da kažem, veći broj ljudi na protestima, naravno Kikinda je veće mesto, oni imaju nekih svojih lokalnih problema, probleme sa pijaćom vodom, svaka opština ili grad u Srbiji ima neke svoje lokalne probleme, oni su okupljeni oko toga, ja sam naravno bio tamo, govorio o ovim opštim stvarima koje su važne, međutim, kod njih sam video nekako više taj lokal patriotizam, odnosno da ih negde može čak i više pogađaju te lokalne teme i probleme koje izazivate i neki lokalni SNS nego kažem, problemi koji se dešavaju na republičkom nivou, ali svakako i Kikinda apsolutno, da kažem, pohvala za te ljude koji iz subote u subotu ili iz petka u petak, u stvari, šetaju Kikindom. I verujem da je tako u većini drugih mesta. Možda negde ne mogu da se porede Novi Sad, Kragujevac, Beograd, Niš. Masovniji su, ozbiljniji, ipak su to veliki gradovi, ali zaista u ovim manjim mestima ljudima, ono, što se kaže, treba im se pokloniti pred hrabrošću i spremnošću da u takvim uslovima gde svi znaju sve i gde se sve zna u tim malim mestima, ono, ustanu protiv tih nekih lokalnih šerifa i prošetaju jednom nedeljno. I kako oni kažu, nije to samo jedna šetnja, mi kao pokušavamo da razbijemo s jedne strane straha, sa druge strane da razviju svest o tome koliko je u stvari stanje loše. Kada govorimo o događajima za vikend, List Danas i Nezavisno udruženje novinara Srbije je izlepljeno plakatima na kojima je pisalo fake news. A to pitanje fake news i ti koji lepe te nalepnice na Danas ili eventualno N1 pozivaju pozivaju da je televizija koja emituje lažne vesti. Mislim, dovoljno da se pogleda, Novosadska novinarska škola ima odličan portal fake news tragač, gde je, na primjer, jedini medij koji nikad nima lažnu vest je N1. A jedina štampana novina, to je štampana novina koja ima najmanje lažnih vesti je Danas. Negde, to je odgovor verovatno Informera i cele te grupacije tabloida i ljudi koji su bliski na to što Informer bio skoro oblepljen upravo time lažne vesti i slično. Mislim, ako pogledate samo Informer, tu u stvari ne tražite lažne, tu tražite prave vesti. Jer jednostavno tako funkcionišu i to im je i cilj.
udar na danas može biti samo taj što u danasu imate priliku da čitate o svim protestima, imate priliku da čujete i nezavisne ljude koji mogu da daju svoj komentar i da nešto pričaju, možete da vidite neke izjave opozicionih političara. Danas je njima trn u oku jer je u tom smislu jedini medij koji, pa za mene, objektivno izveštava i daje priliku i jednoj i jednoj drugi strani, što je u stvari suštinska stvar. Čak negde to što radi Informer, Alo i ostali tabloidi, neko oni pišu to, međutim ne daju priliku drugoj strani da odgovori. Sa druge strane, imali smo integrisanje i regenerisanje, ako možemo tako nazvati, demokratske stranke. Videli smo bivše čelnike demokratske stranke da su se okupili i pokušavaju da se ponovo ujedine. Kako vi to vidite i da li će ponovno ujedinjenje demokratske stranke ojačati Savez za Srbiju i u opoziciju uopšte ili će ojačati samu demokratsku stranku? Trenutno mislim da se ništa neće desiti. Ili makar na kratke staze i posebno ne u vremenu dok traju protesti, dok se izbori bojkotuju, odnosno najavljeno da će se bojkotovati, dok postoji Savez za Srbiju, ne vidim da tu sad može nešto ozbiljnije da se desi. Mislim da je to negde potez za budućnost, mada sad opet ko se ujedinjuje demokratska stranka, to je socijaldemokratska stranka Borisa Tadića bi trebalo da se vrati u demokratsku stranku, neki bivši lideri, potpredsednici i slično. Mislim da je tu najveći problem u stvari neki negativan balast ljudi koji su lideri, a koji to nose iz onog perioda 2008-2012. Bez obzira na sve, i ta socijaldemokratska stranka ima neku infrastrukturu, i, ne znam, Dušan Petrović, Nebojša Zelenović u Šapcu imaju neku infrastrukturu, mogu organizacijno da ojačaju, mogu te neke, pa, minimalne procente koje te partije nose na nacionalnom nivou da nekako grupišu u demokratsku stranku i možda je to u stvari put da jednog dana kada Savez za Srbiju završi svoj mandat, jer to i nije Savez koji bi trebao u nedogled da traje, već je i formiran na taj način da se do smeni Aleksandar Vučić i da onda svako krene svojim političkim putem, možda da demokratska stranka u tom trenutku kada Savez za Srbiju završi svoju misiju bude organizaciono sposobna da ne razmišlja o ulasku u parlament, odnosno da ima nekih 5-6-7% sigurnih i da negde i na konto tih gdje su stari istrošeni lideri, ali i na neki konto njihovih imena bude nekako politički sigurna kada se sve ovo završi i da negde ta organizacija onda u budućnosti radi. Trenutno zaista ne vidim da bilo kakvo ukrupnjavanje, mislim, bez obzira što su se oni ukrupnili, vi onda imate Dragana Đilasa, bivšeg predsednika demokratske stranke koji planira da pravi političku partiju, koji je negde lider Saveza za Srbiju, imate Vuka Jeremića koji takođe ima narodnu stranku, negde čak više vidim potencijalne mogućnosti za razvoj strana kao ove dvojice političara Đilasa i Jeremića, nego same demokratske stranke, jer nju su toliko urušili od kada je pala sa vlasti kroz medije, kroz narativ koji se koristi, da negde ne mogu tako lako da se oporave. I opet sa druge strane, pomenuli ste lidere Saveza za Srbiju, Dragana Đilasa i Vuka Jeremića. Prošle nedelje se Dragan Đilas sastao sa Mekalisterom, Vuk Jeremić je putovao u Vašington, tražio podršku iz Amerike. Koliko je nama neophodna pomoć iz Evrope i iz Amerike? Podrške... Mislim na proteste i uopšte Savezu za Srbiju, da li mogu sami ili im je neophodna podrška? Za mene je to jedna od ključnih stvari koja je potrebna da se promeni da bi se protestima onda i bojkotom nešto promenilo. Nekako evropske institucije, ali i najveće zemlje Evropske unije daju blanko podršku Aleksandru Vučiću. I kad kažem blanko, daju je zbog Kosova, zbog svega onoga što je, neki kažu obećao, neki kažu ono na čemu radi, to je ili potpisivanje nekog sporazuma sa Kosovom ili razgraničenje, kako god to nazvali. I dok je tako, sve one unutrašnje teme koje su u Srbiji, koje su izuzetno inače važne za članstvo Srbije u Evropskoj uniji i slično, su potpuno zanemarene. Od vladavine prava, pravosuđa, nezavisnih medija, političkih sloboda, medijskih sloboda itd. Niko, nađe se to u izveštajima Evropske komisije.
nađe se u izveštaju Evropskog parlamenta, ponekad ukažu na to, međutim, niko trenutno ne insistira da Vučić promeni poziciju povodom toga. Međutim, do sada i negde je bila blanko stvar u smislu niti ste imali proteste, niti ste imali jaku opoziciju. Ako pogledamo sve prethodne izbore, Vučić je apsolutno imao legitimitet. Međutim, ja bih volao da vidim situaciju, primjer za godinu dana, kada vi na izborima nemate ni jednu opozicijnu partiju, kada vladajuća koalicija na tim nekim izborima osvoji svih 250 mandata, a istovremeno imate u više od 100 opština i gradova proteste svake nedelje. Da li će Evropska unija i najveće države članice moći da ćute na to? Ja nisam siguran. Trenutno i dalje mogu, trenutno mu daju podršku i negde videli smo izjave McAllistera. Mislim da su i oni svesni šta se dešava, međutim njima je trenutno važnije pitanje Kosova. Dogod je, da kažemo, ova situacija, parlamentarna slika iz 2016. i rezultati predsjedničkih izbora iz 2017. da oni mogu da vagaju, da mogu da okreću glavu i slično, ali od naredne godine, ako se desi bojkot i sve ovo, ja zaista, mislim, ne želim da verujem da živimo u Evropi koja će dozvoliti jednu takvu državu na svom tlu, koja pritom otvara poglavlja i sarađuje sa najvažnijim državama članicama. Pomenuli ste razdor unutar Saveza za Srbiju, odnosno da je vlast pokušala da napravi, tako reći, neki spin, pa smo imali prošle nedelje na naslovnim stranama tabloida da su se navodno, da je došlo do nekih razmirica i sukoba, međutim, da li je i to u sastavnom delu kampanje Budućnost Srbije, da li je to sastavni deo kampanje? Čim se je formirao Savez za Srbiju, negde su krenuli ti napadi upravo na vrednostnom nivou, odnosno, ok, sad imamo Dveri, imamo Demokratsku stranku, pa kako mogu oni zajedno? Onda su krenuli na ličnom nivou i vidimo neke, mislim, ako se ne varam, naslovna stranica AOA danas je da su u stvari Jeremić i Đilas se za malo potukli, što apsolutno ne verujem u to i oni negde pokušavaju. Međutim, ono što je možda opozicijne političke stranke su uspele negde da, čak i oni koji su, znači, deo je uspeo da se ujedini u Savez za Srbiju, oni koji nisu, su negde, ne kažem, minorne u tom smislu da ne napadaju previše druge opozicijne aktere i to je nešto što je dobro. Međutim, vi sad, oni pokušavaju kod građana da izazovu te razdore i da u tom smislu negde proteste pokušaju da iznivelišu, odnosno da jedan deo ljudi odustane, da drugi deo krene da formira neke svoje proteste i slično, i vidimo kroz teme koje oni nameću da je to gotovo svakodnevno. Jer, kao što sam pričao pre ovih desetak minuta, zaista vi u tim protestima imate ljude sa toliko različitim vrednostima, toliko različitim stilovima života i oni pokušavaju da igraju na tu kartu. Da, pokušavaju da otvaraju te teme i Evropske unije, i pitanje tradicije, i pitanje LGBT prava, raznorazne stvari. I to je njihov metod da pokušavaju iznutra da razbije proteste, ali opet se vraćam na onda mi nekako deluje da su svi oni shvatili da je ta borba za demokratiju važnija od sebe. Imali smo sporazum sa narodom, to je negde dogovor naroda i Saveza za Srbiju, a sa druge strane predsjednik Srbije je otvorio Instagram profil i odgovarao na pitanja građana koji su mu postavljali pitanja putem Instagrama. Najviše pitanja je bilo upućeno upravo za pitanje šta raditi po pitanju, odnosno po pitanju Kosova, pomalo možda i iznenađujuće, ali to govori o tome da je nama i dalje stalo do Kosova, da uopšte nije to negde tema koja više umara i pomalo možda i skrajnuta. Ako pogledamo poslednje dve godine, to je apsolutno dominantna politička tema. Dok god se to na neki način, mislim, čak i kad se završi, to će, mislim, završi, ne znamo kako će se završi, ima niz opcija na stolu, mislim, može da se desi i da ostane aktualna situacija u nedogled, što je takođe jedno od rešenja koje predlažu mnogi politički akteri. Jeste važna tema, rekao bih, mnogo manje važna nego pre 10 godina, ali i dalje tema, mislim, kako vi uopšte možete i da pričate o bilo čemu drugom kada ne znate gde su vam granice države, kada ne kontrolišete deo teritorije, kada opet imate poprilično podeljenu javnost oko toga da li Kosovo treba priznati,
da li je Kosovo, da li ga treba podeliti, da li je apsolutno nikad da ga ne treba priznati, da li treba zadržati aktualnu situaciju, eventualno samo popraviti život ljudi i nekako naći zajednički jezik sa Albancima, ali Kosovo će ostati tema, sad je samo pitanje kako građani negde to vrednuju, da li će na osnovu toga glasati na izborima, da li će pokrenuti raznorazne vrste političkih subjekata koji će se baviti samo tom temom ili su eventualno neke druge stvari važnije, a ovo je ipak pitanje koje je tu, ali nikad neće jednostavno biti pitanje drugog ranga ili druge kategorije, jer nemoguće je ovo. A kako komentarišete to? Da li je to možda zato što predsednik Srbije nikada nije izneo dovoljno jasan stav po pitanju Kosova, pa su mu sada građani upravo najviše pitanja postavljali na tu temu? Pa, između ostalog, vi i dalje ne znate šta je politika, zvanična politika Srbije. Nemate neku vrstu strategije, nemate... Mislim, čim se ne razgovara o tome u parlamentu, vi apsolutno ne znate šta možete da očekujete, na koji način uopšte se pregovara, šta se pregovara. Mi dobijamo te neke informacije da se Vučić i Tači dogovaraju, sastaju, međutim, onda mi ne znamo ništa o tome, Haradinaj, premijer Kosova, sa druge strane, apsolutno mu ne pada na pamet da pregovara u tom smislu kako Tači pregovara sa Vučićem. Za njih je takođe podela apsolutno neprihvatljiva. Opet, Vučić koji je milion puta najavio da će izneti svoju platformu za Kosovo, pa je onda to odložio kroz unutrašnji dijalog, pa je onda u nekom trenutku odložio to zbog nekih raznoraznih stvari, a onda je sada rekao, to je poslednje što znamo od njega, je da će izneti plan nama u Srbiji i javnosti kada ga Albanci prihvate, a onda su ga pitali, pa dobro, kako Albanci reaguju na taj vaš plan, onda je rekao, pa nisam im još sve rekao. I kao, apsolutno ne vidim, ne vidim ni kako on, prvo mi nije jasno kako uspeva sve ove godine da izmakne negde sud u javnosti u Srbiji i kako mu uspeva da nam nikad ne kaže šta je krajnji cilj i šta su te neke crvene linije koje svi pominju. A onda opet, ako analizirate njegove govore, vi u jednom momentu imate Srbiju čije je Kosovo apsolutno deo teritorije, a u istom danu u nekim drugim vestima i drugoj emisiji čujete Vučića koji govori da tamo apsolutno nemamo više ni metar, da smo sve izgubili lošom politikom u prethodnom periodu, da se on bori, da sačuva šta se sačuvati može. I ja bih stvarno, to sam često puta i rekao, voleo da neko uradi tu neku analizu njegovih govora o Kosovu i da u stvari pokuša da nam objasni šta svih ovih 7 godina uopšte i govori, koliko često govori jedno, koliko često govori drugo. I sa druge strane imali smo i pretnje Haradinaja da se kojim slučajem ne dira uopšte sever Kosova i tako dalje i tako dalje, stvaranje tenzije. Da, te pretnje oko vojske, oružja, ko sme da uđe na sever. Mislim, mi malo pretimo njima, oni malo prete nama, a u principu ni jedni ni drugi, mislim, nadam se da nisu u stanju da tako nešto urade. Iako su pokazali da jesu i Vučićeva poseta Kosovo, ako se ne varam, u septembru prošle godine, pa onda i Tačijev izlet na Gazivode. To je nešto gde oni pokušavaju da pokažu neku svoju političku moć, međutim to samo stvara tenzije i ja se nadam da se to neće dešavati u budućnosti. Imali smo i onaj oslikani voz i Rosu, njihove specijalne jedinice koje su bile spremne da na taj voz reaguju. To nije za igru. Mislim, ja verujem da ljudi koji žive dole su uplašeni od takih stvari i da im apsolutno to ne treba u životu, ni srpskoj, ni kosovskoj strani, ni jednom, ni drugom narodu, jer ako se teško živi ovde, ja mogu samo da zamislim koliko se teško živi dole. Kada pogledamo naslovnu stranu lista Blic, možemo da primetimo da možda cele prošle nedelje je na naslovnoj stranici bio predsednik opštine Brus, Milutin, Jeličić i Jutka. Međutim, ovog ponedeljka ga nema, ali hajde da malo popričamo i o tome. To je zaista slučaj koji je negde skretao pažnju gotovo, evo već gotovo 2-3 nedelje, intenzivno, ako možemo slobodno reći. Međutim, zašto je trebalo toliko dugo Srpskoj naprednoj stranci da, tako kažemo, da ga prinudi da da ostavku na funkciju gradonačelnika i da ga isključi iz stranke, odnosno zamrznuo mu se status, koliko sam razumela trenutno?
Jutka je jedan primer klasične bahatosti lokalnih lidera. To je ne čak ni lokalnih, klasična vrsta bahatosti funkcionera partije koja misli da ima apsolutno celokupnu vlast. I ono što je najgore u celom slučaju, mislim, nije potrebno samo Jutka da podnese ostavku koju je valjda podneo, već da krivično odgovara za to što je radio. I čak i njegov tekst ostavke, on i u jednom momentu nije pomenuo da je kriv, da je počinio nešto se ne sme činiti. Ja ću pročitati, ja se izvinjavam. Milutin Jeličić je podneo ostavku na mesto predsednika opštine Brus i tom prilikom izjavio da to čini jer je iskorišćen za napad na Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Međutim... Baš to. Baš to. Znači, ovdje praktično nije problem to što je on seksualno zlostavljao niz saradnice i niz, mislim, saradnica, niz žena iz opštine Brus, nego je problem što se sad kao vodi kampanja protiv njega zato što jel te seksualno zlostavlja, što je valjda potpuno normalno da se vodi kampanja protiv vas i normalno da završite na sudu i da budete osuđeni za to, nego zato što, eto, kao on je član SNS-a i sad odjednom napadaju predsednika Vučića. Mislim, to je ono, sudija je Vučić, vi možete raditi šta god želite dok ne ugrozite Vučića ili dok vas on ne skine. I to se u stvari i desilo. Znači, cela priča i cela fama je jedan zločin, mislim, ne znam sad, nisam pravnik, pa ne znam kako to ide da okarakterišem, ali vi ste jednostavno seksualno uznemiravali niz žena godinama unazad. Na sudu ste, mislim, onog momenta kad je podignuta optužnica protiv vas je trebalo podnesete ostavku, s jedne strane vi da podnesete ostavku, pokažete neku vrstu odgovornosti, sa druge strane da vas smeni Srpska napredna stranka. Mislim, Srpska napredna stranka se vodi na to da su njega građani izabrali na izborima u Brusu i da oni ne mogu tu da reaguju, međutim, niti se predsednik opštine bira direktno, znači biraju ga odbornici, izabrali su ga odbornici sa liste Budućnost u koju verujemo i kako se u stvari zvala lista 2016. godine na lokalnim izborima. Znamo svi da odbornici nemaju autonomiju i da su potpunosti zavisni od centrale partije sa koje su liste izabrani. Znači, bilo je dovoljno da jednim pismom ili pozivom utičete na te odbornike da smene osobu koja je sve to radila. Oni su pokušali, mislim, da nema ovih protesta, da nije bilo ovih izuzetne podrške Blica, i to zaista treba pohvaliti i Marije Lukić i ostalim ženama koje su se usudile da ga optuže, i to je zaista priča koju Blica vrti već nekoliko meseci, možda čak i godinu dana, i da nema ovih trenutno protesta, ja sam siguran da bi ovo prošlo kao što je prošlo rušenje u Savamali i da bismo svi zaboravili na to. I čak ne samo Jutka, već i pitanje hapšenja predsednika opštine Grocka u Beogradu. Isto pod pritiskom protesta, setimo se i nesreće Zorana Babića, i on je podneo ostavku pri nesreće ubistva koje se desilo, odnosno nesreće u kojoj je žena poginula. Meni negde to govori da je sada nekako vlast u Srbiji poroznija, odnosno da je mnogo jači pritisak javnosti. I siguran sam da negde svaka naredna ovakva situacija koja se desi da će rezultirati ostavkom, da će rezultirati negde time da bude osuđen od strane predsednika partije i predsednika države, što bi on nezamislivo do pre tri meseca. Marija Lukić je, da podsjetimo, svoju ispovest ispričala u emisiji Tatjane Vojtehovski Život priča, međutim tu epizodu, odnosno tu emisiju, nisu uspeli da vide građani Brusa jer je došlo do seče struje u Domu kulture koji je emitovao signal kabelskog operatera. Kako to vidite? Kako to tumačite? Pa kako da tumačim? Mislim, to je njegov pokušaj da ne vide svi tu ispovest i to šta je od njoj slao, na koji način njoj je zlostavljao i sve ostalo. Međutim, ja ne znam kako je mislio da u 21. veku to može da mu prođe i da kao ništa se nije desilo. I na sve ovo što se događalo, funkcioneri Srpske napredne stranke su nekako ćutali, a dok su opozicioni lideri i samo Tatjana Vojtehovski postavila pitanje zašto je Jutka i dalje na čelu opštine Brus i tako dalje i tako dalje. Međutim, eto, videli smo da se to dogodilo tek sada. Da li je sada, kako da kažem, kasno, da li je on... Ne, nije kasno, mislim, apsolutno nikad nije kasno da se takva osoba smeni. Međutim, ja opet ponavljam, nije poenta da on više ne bude predsednik opštine Brus, nego da krivično, to je pravno, odgovara i da bude osuđen za to što je radio. I to je Marija Lukić rekla, da,
u redu je to što je podneo ostavku, međutim, problem je mnogo, mnogo dublji od toga. Međutim, vratio bih se samo na ovo što ste rekli da niko iz Srpske napredne stranke ga nije osudio. Sjetite se samo kampanje Srpske napredne stranke, pre svega žena iz Srpske napredne stranke, protiv govora mržnje prema ženama, za ravnopravnost i slično, u momentima kada je Sergej Trifunović svašta nešto pisao po Twitteru i, da kažem, uvredio novinarku Studija B i još neke žene, kakva je to kampanja bila u medijima danima? A onda imate situaciju da ovde nemate reč na Twitteru, nego imate zlostavljanje koje traju po nekoliko godina. Pa imamo zapravo, ne znam da li ste čuli za to, bilo je zamereno Mariji Lukić da je dolazila provokativno obučena, da sada ne citiram kako. I imali smo takođe sinoć izveštaj, ukoliko se ne varam, da je Marija Lukić članica Saveza za Srbiju i da je govorila na protestima. Jeste, govorila sad u subotu na protestu, ali mislim kad se sve to dešavalo i kad ona bila seksualno zlostavljanja, Savez za Srbiju nije bio ni u čijim mislima, ne formiran. Tako da oni se pokušavaju negde da smanje, verovatno i zbog suda i zbog svega njenu, da kažem, nekako, pokušavaju da je ugroze kredibilitet, međutim vi ne možete da ugrozite kredibilitet kako god je dolazilo obučeno i to uopšte ne sme bude tema u takvim odnosima. Pritom radila je u opštini gde ako je dolazila provokativno obučena, da kažem, ne onako po standardima kako predviđa dres kod opštine, mislim čovek koji je sve to radio jednostavno mogao da je kazni i da propiše u stvari kodeks oblačenja. Tako da mislim to su neki pokušaji gde u stvari žele da sada optuže nju za nešto, pre svega da bi zaštitili, to jest da bi zaštitili Srpsku naprednu stranku i Vučića, a tek onda da bi zaštitili predsednika opštine Brus, i siguran sam da će sada Mariju da provlači po raznoraznim tabloidima, što je onako, mislim, ženi apsolutno treba pružiti podršku i ne samo njoj, nego ohrabriti sve druge i žene i muškarce, svako ko se osjeća zlostavljeno na bilo koji način, a negde ćuti i trpi zbog svog posla ili zbog toga što se plaši da će bude osuđen u javnosti ukoliko izađe sa tim. Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda, je dao intervju u listu Blic, vrh Srpske napredne stranke za izbore, ali predsednik će preseći. Zatim kaže, siguran sam da ćemo biti spremni da do 2025. godine uđemo u Evropsku uniju. Pitanje je da li će Evropska unija biti spremna za proširenje. Bez obzira na to, mi treba da nastavimo sa procesom evrointegracija, i to zbog nas, a ne zbog Evrope. I treća tema, koliko će da traju radovi na Trgu Republike i u Karađorđevoj, odlučuju projektanti. Krenemo od izbora. Jeste, Vučić će odlučiti. Pre tri meseca, pre ovih protesta, pre najavljenog bojkota i svega ostalog, ja mislim da je Vučić negde odlučio da raspiše izbore. Bio je niz razloga za to da kupi malo vreme povodom Kosova, odnosno da obnovi mandat Srpskoj naprednoj stranci pre nego što nešto potpiše u vezi sa Kosovom i u tim trenucima da taj Savez za Srbiju koji je tek nastao, odnosno osnovanje, da ih pobedi na izborima. I to su sad jedni od onih izbora sa unapred poznatim pobednikom. Šta bi se desilo sa Savezom za Srbiju da se ti izbori desili i da su na njima ubedljivo poraženi, pitanje da li bi preživeo i tako dalje i tako dalje. Međutim, sada, nakon tri meseca protesta, nakon najavljenog bojkota, ja sve manje verujem u to da ćemo ići na izbore u 2019. godini. Vratimo se na ono što sam pričao o odnosu evropskih institucija, evropskih zvaničnika prema situaciji u Srbiji. Ne odgovara Vučiću da sada ima izbore koje će opozicija da bojkotuje, a istovremeno ljudi da protestuju širom Srbije. Opet pitanje lokalnih izbora, te povezanosti, niz afera je sada negde isplivao, mnogo je javnost opasnija nego što je bila pre tri meseca i mislim da mu u ovom trenutku izbori u tom smislu ne odgovaraju. Do redovnih izbora možda protesti propadnu sami od sebe, možda se nešto desi u opoziciji pa ipak izađu na izbore, možda pokuša da stvori privid nekih slobodnih izbora pa da na taj način izazove opoziciju da izađe na izbore, što njemu daje mnogo veći kredibilitet i mnogo više pogodnosti, tako da ja makar, iako sam tvrdio pre samo dva ili tri meseca da će izbore biti u 2019. godini, ipak su se okolnosti toliko promenile da sada sve manje verujem u to i poprilično sam siguran da ih neće biti.
Goran Vesić, mislim, to je jako lepo reći, to je kao da mislim, Srbija će biti spremna, ali Evropska unija neće biti spremna za proširenje. Onako, baš suludo zvuči. Ili kao... Ne znam sad sa čim da uporedim tu izjavu, ali to je pokušaj da... Mislim, marketing, onako, jedna vrsta marketinške poruke, da ćemo, eto, mi kao završiti sve, a oni nas neće primiti jer oni imaju svojih unutrašnjih problema, to apsolutno nije tačno. I Srbija čak i kad, po znacima navoda, ako uspe da reši sve ovo sa Kosovom i zbog toga dobije pohvale, neće biti nagrađena članstvom u Evropskoj uniji, a da ne reši sve ono što se zahteva u onih preostalih 34 poglavlja. I opet imamo odlaganje, odnosno 2025. Kako se... 25. se godinama, to je prethodne nekoliko godina, negde pominje kao godina u kojoj je moguće ući. Međutim, kada potrošite 2017. i 2018. sada i dobar deo 2019. ni na šta, odnosno ne vidite da ste se negde pomerili bliže, onda i ta 25. deo je gotovo nemoguće. Tako da, ne zato što Evropska unija ima svojih problema i što nas neće primiti, nego što smo mi miljama, godinama, decenijama daleko od bilo kakvih standarda u nizu. Ali toliko građani Srbije toliko teško žive da pretpostavljam da im je 2025. daleka budućnost. Apsolutno. Mislim, samo se setimo 2000-te koje sve godine smo imali u optici. 2007. je pominjena kao neka prvi termin da bismo otprilike mogli nekako da sve to završimo. Mislim, sad je 12 godina prošlo od toga, a nama je ponuđeno 6 godina, mislim, ponuđeno, priča se o još 6 godina. Ja mislim da ćemo i za 6 godina u stvari pričati za još 6. Radovi na Trgu Republike... A da, radovi u Beogradu, to je onako uvek večito zanimljiva tema. Mislim, Trg Republike se rekonstruiše već mesecima. Ne vidim da se nešto dešava, čak i to je bilo najavljeno da će dugo trajati zbog toga što ne znaju šta se sve nalazi ispod i ostalo. Krađorđeva je takođe najavljena da će nešto apsolutno dugo da se radi. Ljudi su to računali da se praktično negde 50. godina brže gradio metar, brže se gradio kilometar, ako se ne varam, autoputa, nego metar ulice u Krađorđevoj. I ne znam šta su razlozi za to, ne znam, mislim, ja samo vidim da nam je grad, bez obzira na sve te neke radove, onako infrastrukturno u potpunom raspadu, posebno sada nakon zime i svega što se dešavalo, snega, soli i ostalog, ne vidim da se negde sistemski nešto rešava po tom pitanju i u tom smislu negde gradska vlast potpuno pogubljena u pogledu toga šta bi trebalo da budu prioriteti njihove politike i na koji način u stvari pružaju građanima te neke lokalne servise i usluge. Na pitanje da li su jarbol i srpska zastava politika Srpske napredne stranke, odnosno da li grad ulaže u dekoraciju, novogodišnju rasvetu i jarbol na uštrb značajnih projekata, Vesić kaže: dok smo mi na vlasti, grad će biti uređen i ulagaće u novogodišnju rasvetu. Ako nas mene ovi junaci Đilas i Jeremić na ulici, pošto ne mogu na izborima, nek polupaju dekoraciju jer je to u skladu sa njihovom politikom destrukcije itd. Klasičan narativ, šta god da vas pitaju zašto... Malo agresivno, zar ne zvuči? Tako će vam svaki pripadnik vlasti odgovoriti. Šta god da pitate. Znači, vi možete pitati najbanalniju stvar. Naprimer, zašto je gradsko saobraćajno preduzeće u lošem stanju i zašto nije bilo novca za zimske gume kada pada sneg i sve ostalo, oni vam odgovaraju da je GSP uništen u vreme ovih bivših. A u isto vreme, naravno, uz sve te njihove epitete koje daju prethodnoj vlasti, uz sve to govore kako je grad i Republika u neviđenom suficitu, odnosno da je budžet u suficitu, da ima novca za sve, da ima ne znam koliko miliona evra za rasvetu, a nemate zimski gume. Mislim, ne treba da budete i ove politički pismeni da biste shvatili da tu nešto neštima i da u stvari... Mislim, ja ne znam šta je poenta sa tom rasvetom, osim da se eventualno rasipa novac. Mislim, ja sam neko... I pitanje jarbola. Ja sam neko koji izuzetno poštuje kult zastave. Mislim, zastava je ono definisana ustavom, negde simbol države, niko ne treba se stidi svoje zastave, niti se iku u svetu stidi svoje zastave i to je potpuno u redu i da stoji na svim državnim institucijama. Nijučak problem je da imamo na tom jarbolu od 100 i koliko metara. Međutim, meni je nekako neshvatljivo da taj jarbol košta, ako se ne varam, mislim, možda sad lupim, ali čini mi se skoro 3 miliona evra. Ili 300 hiljada evra, sad su mi negde u glavi neki milioni i milijarde u dinarima.
Mislim, ja verujem da na AliExpressu to može da se kupi za stotine puta manje i da obavlja istu funkciju. I nije čak ni problem u toj količini rasvete, nego što ta rasveta toliko košta. I što se svake godine menjaju. I što negde vidi se da se u stvari izvlači novac. To je poenta. Ne, nikome ne osetam, mislim... Ja nisam osoba koja voli da se to nešto okićeno. Obično ljudi zimi vole da izađu u centar grada da vidi gde sve to sija i ostalo. Ja, meni to ne znači. Zastava mi i jarbovi mi apsolutno ne smetaju. Ali ako to košta toliko, e onda mi smeta. Blic ekskluzivno saznaje da Ministarstvo zaštite životne sredine nije raspisalo javni tender za izmeštanje i trajno zbrinjavanje opasnog otpada, već je posao u pregovaračkom postupku poverilo firmama koje je samo izabralo. Posao 300 miliona preko tajnog konkursa. Nekako je ovo priča koju možda... To je to. To je ovo, samo ću se nadovezati. Opet kažem... Sad, ne iznenađuje, to se ne iznenađuje, načini na koji se izvlači novac iz budžeta su raznorazni. Opet, sa druge strane, uopšte ne mora da znači da se sad izvlači novac. I sad mi, da čim nema tendera ili čim nema javnog poziva i ostalo, mislim, možda će ti ljudi i ta firma zaista da odradi svoj posao. Ali imamo toliko primjera koji nam pokazuju da takve priče, takvi ugovori služe samo za to da bi neko profitira od toga, nam daje za pravo da apsolutno sumnjamo u sve, ne samo čak i kad nije raspisan poziv, nego i kad se raspiše poziv. I sad se opet vraćam na ovu rasvetu, jer pozivi za rasvetu i javne nabavke za rasvetu u Beogradu su bile bukvalno napisane tako da može samo firma Keepline da ih ispuni. I praktično kao da uzmete ovaj portfolio šta radi Keepline i kakve proizvode ima na lagiru, što bi se reklo, i onda napišete poziv, potrebno nam je to i to, apsolutno niko drugi ne može da se javi jer je poziv napisan. Tako da to što nije, na primjer, raspisan poziv ili je bio tajni konkurs, ne znači ništa, jer i da nije bio tajni, opet može da se uradi tako da apsolutno služi da bi se novac izvlačio. Evo još jednog slučaja, ako možemo tako ga nazvati, Agencija za korupciju preporučila je smenu predsjednika opštine Bela Palanka, Gorana Miljkovića, ženi, bratu i većniku, da 18 miliona iz opštinske kase. Naime, Agencija za borbu protiv korupcije je preporučila razrešenje predsjednika opštine Bela Palanka, jer je iz budžeta preneto više od 18 miliona dinara preduzećima čiji su vlasnici, koji, kako smo naveli, njegova supruga, brat i tako dalje. I to je još jedan negdje primjer koji opet ne iznenađuje. Nešto je potpuno normalno. Ali dobro što se piše, nekako i stičemo utisak da se prethodnih godina nije toliko pisalo o ovakvim, da kažem, malverzacijama i sumnjama i sumnjivim poslovima, namještenim tenderima i tako dalje. To je organizacija koja se bave istraživačkim novinarstvom, koja rade neke sjajne poslove, tu mislim Krik, Birn, Cins, oni na dnevnom nivou otkrivaju neke takve stvari. Ovde je u stvari vest možda što je Agencija za borbu protiv korupcije u stvari predložila razrešenje ili kako se to već formalno pravno zove. To je nešto što nedostaje i u stvari što pokazuje da agencija ne radi punim kapacitetom posao koji bi trebalo da radi. Ja verujem da u svakoj opštini ili gradu imate nekog lokalnog moćnika koji na taj način izvlači novac, zapošljava porodicu, dodeljuje poslove bliskim firmama. To je nešto što ja verujem da znaju i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave kao, da kažem, republičko ministarstvo koje nagleda lokalne samouprave po Srbiji, znaju i u stranci. Ja sam siguran da ti ljudi to ne rade samostalno i da je to jedna vrsta onako ozbiljne piramidalne šeme gde, znači, ok, može da ti prođe takav posao, ali stranci ćeš dati toliko i toliko, ovim ljudima ćeš dati toliko i toliko i nekako negde svi sklanjaju pogled sa toga i negde postaje normalno. Najgore od svega što ljudi na takvu vest, njima je to normalno, pa kao svi to rade. E, to je ono što je problem u Srbiji, ali to je mnogo dublji problem od ove vlasti i od aktualnog političkog trenutka, to je nešto što je nama u nekoj vrsti kulture ponašanja, da nam je korupcija postala manje više odomaćena i da praktično nema osobe u Srbiji koja na neki način nije učestvovala u koruptivnoj radnji. Znači, bilo to
pronevera opštinskog novca do toga da ste podmitili saobraćajnog policajca ili inspekciju u vašoj prodavnici koju držite. Tako da, to je mnogo dublji problem koji ne može da se reši jednom institucijom i jednim zakonom. Takođe, aktuelna tema, ali nikako da čujemo da se nešto konkretno dešava po tom pitanju, osim sporadičnih, odnosno udruživanja građana i protesta, jeste slučaj mini hidroelektrana gde dolazi do uništavanja naših reka. Evo, Blic piše neverovatan primer iz parka prirode Golija, betoniraju reku zbog mini hidroelektrane i zaista je neverovatno da postoji toliki, kako bih rekla, otpor da se nešto konkretno, da se kaže stop, ne može, uništavamo sopstvene resurse, to je naše, nešto od čega zavisimo i nemamo dovoljno poštovanja prema prirodi. Apsolutno. Što se tiče tih mini hidroelektrana, ja sam, što se kaže, potpuno neupućen, ne znam kako funkcionišu, ne znam na koji način ugrožavaju okolinu. Međutim, pratim sve ono što se dešava već mesecima unazad, posebno to neko udruženje, Odbranimo reke, Stare planine i slično. Ispratio sam neka njihova gostovanja i negde, mislim da kod ljudi iz struke i oni koji se zaista bave time, apsolutno postoji konsenzus oko toga da je to loše i da na neki način ugrožavaju prirodne potencijale Srbije. Negde ne vidim ni interes onima koji dozvoljavaju izgradnju tih hidroelektrana, ne zbog toga što građani protestuju, već zbog toga što će to doći na naplatu. Svako uništavanje prirodnih resursa ili njihova i prodaja na bilo koji način uzurpacija će vam doći na naplatu kad tad, a u ovim slučaju, makar onako kako vidim, u slučaju kada se grade mini hidroelektrane, da u stvari to na naplatu dolazi jako brzo. I da nije kao kad vi posečete šumu, pa onda za 50 godina imate problem zato što nemate dovoljno kiselnike i slično, već pitanje toka reke, pijaće vode i svega ostalog što se sa tim dešava. Tako da zaista ne vidim opravdanje za to. Naravno, vidim finansijski interes onih koji to grade i jednostavno to razumiju. To je potpuno racionalno sa jedne strane, ali oni koji daju te dozvole i koji u stvari dozvoljavaju, ne vidim na koji način razmišljaju i zašto to dozvoljavaju. I očigledno je da i dobro je u stvari što su se građani pobunili protiv toga, pre svega meštani samih tih mesta gde, mislim, seća se i njihovih nekih izjava, praktično ta reka nam je sve što imamo, kao ne možete to da nam uzmete. Otvoren kuponik Biznis Forum, teme decenija recesija, ali i predstojeći izazov i da li je nova kriza na pomolu, više od 1300 učesnika, 4 dana, puno panela i tako dalje i tako dalje. Međutim, da li građane Srbije negde, kako bih rekla, dotiče ovaj Biznis Forum i da li mi imamo nešto od toga što su se oni sastali tamo i... Dobro, takvi biznis forumi, mislim, postoje svuda po svetu i to jeste prilika da negde izgradite i neka poznanstva i napravite neke poslove, ugovore. Međutim, ljudi koji sa jedne strane tamo gostuju politički akteri, oni koji donose odluke, s druge strane gostuju privrednici, gostuju neki ekonomisti i ekonomski analitičari, za prosečnog građanina to ne znači ništa. Mislim, mi smo izrazito ekonomski nepismena nacija. Vi kad kažete kriza, recesija, bilo šta od tih nekih ekonomskih termina, građani pogledaju svoj novčanik i to im je sve što treba da znaju o ekonomiji, što je negde i potpuno, kao sa druge strane, i logično. I sećam se jedne izjave da nikakvi biznis forumi ne mogu da zamene pijacu kao pokazatelj ekonomije. I čak sećam te rečenice, pijaca je merilo života i ekonomije. Života u smislu šta možete da kupite na pijaci i da li u stvari i na pijaci razmišljate koliko imate novca, a sa druge strane merilo ekonomije kako se na pijaci formiraju cene, kako zavisi od ponude i potražnje. I znam ekonomiste koji tvrde da se sve ono što vi naučite na fakultetu dok ne odete jedan dan na pijacu i vidite kako to funkcioniše, da niste ništa naučili. I za sam kraj, da li je Volkswagen možda dolazi u aprilu, donosi odluku, vaš stav o tome? Ja sam nadam da će sve biti transparentno i da im nećemo dati milione ili desetine miliona evra, da oni radnike plaćaju minimalno i da u stvari mi služimo samo kao jeftina radna snaga.
Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji uz jutarnju kafu. Poštovani gledalci, čuli ste Bobana Stojanovića, doktoranta sa Fakulteta političkih nauka. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo ponovo u studiju za koji minut. Ostanite uz nas.